popularna novinarka Irina Kruška, koja se pre deceniju i po afirmisala na beogradskoj televiziji Palma, sada radi na TV Pink u programu namenjenom dijaspori. Ne bi trebalo da otkrivamo, ali dobro, ajde, od sledeće sezone spremamo nešto novo od oktobra, mada sam ja bila protiv toga da se pojavljam ponovo u Srbiji. Nešto mi nije atmosfera po ukusu. Zašto? Pa prosto mene kada je pravio ovaj svet, niko ništa nije pitao, pa su ga napravili evo ovako kako su ga napravili. Ja bih sve to bolje i drugačije, pošto ne mogu to da promenim, promenit ću bar jednu emisiju. Tako da nadam se da će to naići na dobar odjek. Kruška tvrdi da su mnoge zvezde i zvezdice sa srpske javne scene s razlogom strepile od njenog pera. Tako bi i oni koje mi intervjuišemo trebalo da vode računa o sebi i svojim postupcima, a često to ne čine. Sa druge strane, svuda u svetu su najinteresantnije priče koje su bile negde iza kulisa ili ispod tepiha gurnute, tako da prosto ja sam tu da sve te naše zvezde i zvezdice podsjetim na početke i na ono što su radili u svojoj karijeri i ne mislim da je to nešto loše, naprotiv. Pa to svuda u svetu prolazi najbolje, samo smo mi s jedne strane volimo da pročitamo i da čujemo, sa druge strane smo dušebrižnici za Boga kako se neko bavi nečijim životom, pa što da ne bi. Ova šarmantna plavuša nema preterano visoko mišljenje o pevačkom umeću Jelene Karleuše. Ja sam svoj komentar davnih dana dala, mene biste morali da vežete da bih ja to slušala. O Karleušinom nedavno održanom koncertu u Beogradskoj areni i tekako ima šta da kaže. Takvu rasvetu ne pamtim da sam videla na koncertu srpskih izvođača, tako dobro urađenu kopiju za naše uslove Madone i Lady Gage, takođe ne pamtim da sam videla i ne verujem da ću. Mala od skandala je deo koncerta posvetila tragično nastradaloj Kseniji Pajčin, a Pinkova novinarka mišljenja je da je Jelena Karleuša to učinila iz srca. Verujem da je ono što je urađeno na koncertu urađeno iz najčistijih ljudskih emocija, ali prosto drugačije je neprirodno. Možda zato što je Madonna posvetila dobar deo koncerta Michaelu Jacksonu. Rekoh ja da je to najbolja kopija Madonna i Lady Gage koju ćemo videti. Pa je to time sve rečeno, s tim da Ksenija je bila divan čovek i ljudina i uvek će biti za mene. Mi smo bile zaista dobre, bila mi je draga, imala je posebnu energiju, ali nije bila Michael Jackson. A Jelena Karleuša nije Madonna i ne postoji šansa da će to ikada biti. Što misliš o reality showu Seke Aleksić? Jo, to je prestrašno. Da li se slažeš sa konstatacijom mnogih da se ona odlučila samo uništiti emitovanjem tog realiteta? Znaš što je najstrašnije od svega, mislim iskreno, meni je Seka strašno simpatična. Od retkih, među retkim narodnjacima koji su meni beskreno simpa, skroz. Ona ima energiju odličnu, njoj dobro stoji to kako izgleda, super joj stoji to što peva, ceo taj fazon je meni autentičan i ja joj sve verujem. Ali danas sam gledala, verovo ili ne, danas sam uhvatila nekih 15-ak minuta, nisam ukačila o čemu se radi, videla sam nekakvo žensko čeljade koje ciči od radosti, što je videla Sekine papuče, nisam ukačila o čemu se radi, ali ta devojka je bila egzaltirana potpuno, ono, nisam shvatila o čemu se radi, ali okej. I onda se ona nešto ljubila sa, ne znam kako se zove čovek, padala je u trans od sreće i radosti, a onda su se nešto svađali, nisam ja shvatila baš šta bi to trebalo da bude, ali sam pre neki dan pročitala i onda na YouTube-u, naravno, kao i svi ostali, pronašla nekakvu raspravu sa svečašćavanjem i spominjanjem majke u negativnom kontekstu do 600 kolena, što jeste, mislim, srpske uši nisu osetljive na psovke nikad bile, jeli? I to je nešto što mi radimo u svakodnevnom životu, ali sutra svom detetu neću dati da to gleda, to je sigurno. Prosto ne mislim da je to dobar način za edukaciju klinaca, niti mislim da dete od 17 godina treba da ciči od radosti što je videlo cipele Seke Aleksić, pritom su to papuče sa pufnom, što je najstrašnije od svega, od onolikih dobrih cipela. Kruška ističe da za razliku od njenih koleginica nema takozvanu crnu listu i da bi rado ugostila Jelenu Karleušu u svojoj emisiji. To je beskrajno zanimljiv život sa naše strane gledišta. Za jednog novinara je to vrlo interesantno. Mislim, to je onako jedna ozbiljna životna priča. Toliko malo godina, a takve priče kao da ju je Cassius Clay lično pravio. Uvek se setim njega nekako kad čujem to, ja sam najlepši, najbolji, najpametniji. Ali meni čak i to negde, okej. Irina kaže da na muzičkoj sceni u Srbiji ima dobrih, boljih ili loših riba, a malo ozbiljnih pevača, da je baš po njenom ukusu, Ivana Negativ.